To je velika, srednja i mala hrana izazov. Da vidimo šta će devojke jesti danas. Mogu dobiti hranu male veličine, srednje ili ogromne. Moraju pasti sve do posljednje mrvice. Ajde da vidimo da li će uspeti. To neće uvek biti lako, ali sigurno će biti jako zabavno. Ajde da krenemo. Dobrodošli. O, Enid je dobila Oreo, tako je mali. A Monika ima Oreo srednje veličine, izgleda bolje. A Wednesday je dobila ogromni Oreo, blago njoj. Ali Enid počinje. Hajde, draga, kreni. Naravno, dajte mi da razmislim. Jo, šta je? Smijete samo malom kolaču? Dobro. A da li vaš kolač može tako? Kako je to uradila? To nikad nećete saznati. Sad ću da probam. Uhvatila sam. Ukusno. Svidalo mi se. Bravo. Sad je red na Moniku. Hajde. Da, vrlo rado. Došla mi je jedna ideja. Ja mogu poboljšati ovaj Oreo. Sad ću izvesti eksperiment. Treba mi jedan klasični Oreo i puno epruvete sa sokovima. U ovoj epruveti je veoma lep crveni sok. Da, sipat ću ga ovdje. Odlično. Zatim ću dodati još farboje. Za sada sve ide kako treba. Super! Koju još boju da dodam? Uzet ću zelenu. Da, tako je. Bitno je da se ništa ne promeša. Savršeno. Svaka mi čast. To liči na magiju. Zanimljivo, hoće li ovaj eksperiment uspeti? Šta će se desiti sa kolačem? Hajde da vidimo. Wow, uspela si! Oreo postao šareni. Kako super! Monika, probaj brže. Naravno, sad ću probati. Šareni Oreo je tako lep. Enid, šta je bilo? Monika, daj meni, molim te. Dobro, ne mogu da te odbijem. Uzmi. Hvala, Monika, najbolja si. To je jako ukusno. Kao i uvek, a meni niko ništa. Dobro, sad je moj red. Izmerit ću svoj Oreo. Ajoj, kolač je preveliki. Moram ga iseći na male komade. Presvući ću se. Izvaditi mač. Evo ga. Wednesday, pazi sad ti! Ne brinite, znam šta da radim. To će biti lako. Uspela sam. Na maču je ostao fil. Dakle, jedva čekam da probam svoj kolač. Wow, to je jako ukusno. Oduševljena sam. Šta? Devojke, šta vam je? Što me tako gledate? Wednesday, oni sigurno žele da probaju tvoj kolač. Wednesday, tako si dobra. Devojke, poslužite se dok se Wednesday nije predomislila. Tog će sigurno biti dovoljno. Super, idemo dalje. Mala porcija nudli. Još su i ljute. Ajuj. Oh my god. Šta je kod Wednesday? Oho. Ja sam dobila srednju porciju. Običan ručak. Šta je kod Enid? Ajuj, ja ne volim ljuto. Plašim se. Smiri se, ja počinjem. To su samo nudle. Šta mi može biti? Eto, sve sam pojela. O ne, osjećam da mi nešto gori u ustima. Ne mogu više. Vatra izlazi iz mene. Ne mogu da kontrolišem to. Jao, Enid sigurno nije zadovoljna. Ustaj. Ako su svi u redu, hajde da nastavimo. Na redu je Wednesday. Hajde, za tebe to mora biti lako. Da, ja volim ljutu hranu. Mama me je često hranila crvenom ljutom paprikom. Dakle, moram obaviti nešto. Sastavit ću slovo od nudla. Zatim ću staviti sveće i zapaliti ih. Odlično.
A sad mi treba moja knjiga sa čarolijama. Evo je. Ona je baš stara. Wednesday, ne radi to! Ćutite, nemojte da me prekidate. U tišini mi je lakše koncentrisati se. Nećete valjda da vas slučajno pretvorim u žabe. Dakle, sad ću pročitati najjaču čaroliju. Eto, nudle su postale crne. Sad su čokoladne, to sam ih htjela. A magija mi uvek pomaže. Jedva čekam da probam. Nice. Dakle, kakav je ukus? O, da, to je prelepo. Sviđa mi se. Poješću još. Blago meni. Enid, nemoj da buljiš u mene i jedi svoje nudle. Tačno, ali ja ne želim, ne terajte me. To je tako ljudo, Monika. Što si smislila? Enid, ne brini, pomoći ću ti. Ja imam set za vatrogasca. Odmah ću te ugasiti ako počneš da goriš. Važi, trebaju mi viljuške. Probat ću. Hej, zašto si me poprskala vodom pre vremena? Monika, ne radi to. Moram prvo probati. Monika, smiri se. Vidim te. A bolje se skloni od mene. Enid, vreme da počneš da jedeš nudle ako planiraš da završiš pre Božić. Imaš baš mnogo. Ajde, možeš ti to? O, da, sa 2 viljuške će stvarno biti brže. Jesi u redu? O, ne! Gorim! U pomoć! Tako si smešna. Ajoj! Monika, hoćeš možda da joj pomogneš? U pomoć! Prošle! Monika, hvala na pomoći, a više nikad neću tražiti pomoć od tebe. Loše mi je. Ova flašica je tako mala. Liči na kolu. Da, to je ona, ali zašto je tako malo? Enid je dobila mnogo više. Naravno, ja imam srednju flašu žele sa ukusom ubabube. O, ali Monika je dobila najviše. Neću da se hvalim, ali da, flaša je ogromna. Znači i žele imam najviše. Wednesday, ti počinješ. Važi, ja obožavam žele, posebno sa ukusom kole. Probat ću. Ukus je baš dobar. Sviđa mi se. Izvinite, nisam htjela. To su gasovi. Enid, nastavi. Dobro. Sad ću da probam. Roza žele izgleda baš super. Samo što ga ne vidim. Ne mogu da istisnem. Došla mi ideja. Monika, hoćeš da mi pomogneš? Daj mi svoje gumice za kosu. Dobro, uzmi, ali moje kikice. Hoćeš sve gumice uzeti? Jao, kikice su mi se rasplele, sad sam čupava. To nije dobro. Smislila sam genijalan plan. Ne moram se naprezati da bih istisnula žele. To će uraditi gumice. Gledajte kako to radi. Ovo je zaista genijalno. Da, kako sam pametna. Mogu čak i da napravim balon. Gledajte. Super! Ideja? Ja volim mehuriće od sapunice. Ako stavim ovo na flašu, biće super! Wow, kako lepo! Koliko mehurića! Wow, to je zaista prelepo. Wednesday nije oduševljena, a Moniki se sviđa. Ovi mehurići mogu čak i da se jedu. Ali nema ih više, šteta. Na redu je Monika i njena ogromna flaša. Hajde, otvori i probaj. Da, to mora biti jako ukusno. Samo kako da istisnem žele? Ideja? Treba mi veliki špric. Stavit ću ga u flašu, tako je. A sad ću ga napuniti želeom. Uspeva! A sad ću istisnuti žele u usta i probati. Da, to je prelepo. A šta je bilo, Enid? Monika, ali ja sam tvoja drugarica. Dobro, otvori usta. Je li ukusno? Znala sam. Wednesday, hoćeš ti? Ne? Dobro, ne moraš. Prelepo. Hej, Enid, to je moje. Jao, kako mala slatka kantica sa M&M s bombonama.
Ali ostali imaju veće porcije. Monika je dobila srednju kantu, a Wednesday ogromnu. Hej, Enid, šta to radiš? Ja ću prvo probati svoju porciju. Ideja. Treba mi slamka. Sa njom ću sve brzo pojesti. Gledajte. Ja sam kao usisivač. Da, to je baš zabavno. Super, sve sam pojela. Prelepo. Eto, završila sam. Kakav je to utić? Oho, na krovu ima nešto? Pa to je dugme za prati. Znači, zapratite naš kanal i pritisnite zvonce da ništa ne propustite. Hvala što ste me podsjetili. Ćao, ćao. Ćao. Monika, na tebe red. Tačno. Kako bolje da pojedem to? Ideja. Sad ću napraviti nešto zanimljivo. Dakle, trebaju mi daske i gumica. Uspeću, vidjet ćete. Ne sumnjajte u mene. Eto, vidi, Enid. Jel vam se sviđa moja ideja? Bravo! Dakle, Enid, ti stavljaj bombone ovdje. A ja ću čekati tu sa otvorenim ustima. Hoćeš moći? Naravno, opušteno. Ajde da počnemo. Aha, stavila sam bombone na traku, a sada uključujem. Super! Hoću i ja da probam. Enid, to su moje bombone. Cicija? Ideja? Mogu pojačati bušilicu. Da, ovako. To će biti smešno. Jedva čekam. Dakle, sipat ću bombone. A sada uključujem. Joj, zaustavite to. Joj. Ups, izvini, Monika. A ja ću pojesti svoj M&M's. Monika, je li sve u redu? Enid, što si takva? Dobro, na redu je Wednesday. Ona već dugo čeka. Tako je. M&M's je zaista lijep. Sviđa mi se. Samo što me nerviraju te boje. A zašto bombone nisu crne? Ali ukus je savršen. Wednesday, kanta je preteška, jesi sigurna? Ne. Wednesday, sad će ti drugarica pomoći. Enid, Monika, šta čekate? Pomozite Wednesday da ustane. Imamo bolju ideju. Poješćemo njen M&M's. Dobro, jedite.